Evo nas u centru Bosute, Miodrag Mile Novaković, 68. godina. Šta je ono po čemu Bosutu prepoznajemo, zbog čega je volimo? Kako je živeti u Bosuti? Pa da vam kažem, živeti je teško. Sad momentno teško, jer nema ni mladih. U školi ima jedan đak. Sve je otišlo van grada, otišlo van grada. U Beogradu je 10 mladića, znači 10 familija. Sve se iselilo, zgrade su propale, mesna kancelarija zatvorena. Znači, nema ovdje mnogo života. Ovdje nas ima možda jedno 100 maturga. Ovi preko 60 godina koji mogu i ne mogu na sunce. Ja ne sem na sunce. I evo, rekoše, dva đaka ove godine. Kako je nekad bilo? U mojoj generaciji smo imalo nas, i moje godište, samo prvog razreda, bilo 40 učenika. Mato, znači nas, moje 52. godište. A sada je došlo na dva, jedan učenik i jedan preškolski, znači nema više. Sve je nešto odšlo u Jelovik, ova druga odšlo za Aranj, za Beograd, ništa nema. Kako ste vi provodili mladost ovde u Bosutu? Pa dobro, kako, bilo je života, bilo nas je mnogo, to je za vikend, ne znam, ovdje je bilo po 100 ljudi u centru. Mnogo nas bilo je naroda, Bože, sačuvaj. Međutim, sad je se sve pogasilo. Nema ništa. Ja mislim da će selo da izumre. A dolaze ljudi, kupuju imanje? A dolaze. I evo, recite nam, dakle, selo bogato vodom, 4-5 reka, put se zimi čisti sve do centra sela, 5-6 puta ide autobus, dovedena je i rasveta, neki pomaci se čine, ambulanta radi jednom nedeljno, da stariji mogu, oni najstariji bar do lekara, da ne moraju u Aranđelovac. Čime se ovde narod pretežno bavi? Pretežno poljoprivredom, malo stočarstva, poljoprivreda, svaštare, i krava, i ovca, i svinja, i bašta, i pšenica, kukuruz, znači svaštarenja. Ne možemo ovdje u planini, u brdu, nema šta drugo da radimo. I nema ko da radi, verujte mi, nema ko. Mladih ne znam da li ima 10, 12, 20 nema. Eto, šteta, ali blizina Aranđelovca i možda neke druge mogućnosti, ko zna u ovoj eri, u ovoj situaciji kad se sve menja na globalnom nivou, čini nam se da se ljudi prisete sela. Pa dobro, ja se nadam i mi se to nadamo, pojedinci meštani koji smo odrasli ovdje i živo dali za ovo Bosutu, verite mi, živo sam dao. Da to decu nisam mogao da odvratim, otišli su, znači nema pojma i bolje što su otišli. Verujte mi, ne može ovako se živi, ne može. Treba boljih uslova, treba bolji uslova. Savremeni treba, za savremeni život. Da, pa nema, deca mladina nema da se skupe, znači taj dom je pao i gotovo. Znači ne možemo mi da sačekamo decu ovdje da se skupe na putu, sad radi. Evo, pre jedno 15 godina sam pravila reportažu o Bosuti, snimali smo i tada i ljude i život ovde. Ima neki carski drum, most, neki kameni. Pa dobro, ima, evo sad. Voli neke priče. Pa ima, ja to jednako pričam. Ja jednako stalno pričam, gospodi Oranić, stalno pričam. Ovaj put da se sada nalazimo, to je Banovski put prvog prioriteta. Valjevo-Kragujevac. To je kralj Aleksandar mojim dedi i pradedi naložio da ovdje bila obala, da mora prokopa za 12 dana. Ručno, znači, put je bio uz reku. Taj put, znači prokopan, povezan sa Kragujevcem preko Svetinje, do jedno možda, kad je pao komunizam i kad su došli socijalisti u Aranđelovac, tada su smenili put, taj naziv puta, više nije Banovski put, nego Ovčinski put. Ali i da li može njime da se stigne, ali tako znači do Kragujevca? Može da se stigne do Kragujevca, vrlo teško, mnogo bliže nego preko Aranđelovca, bliže za sigurno 40 minuta. A taj most gore? Taj most je 912. pravljen. To je tad kad je prokopan, 912. Taj postoji gore, on je prilično uravnuo. Asfaltirali su ga, ali tu prosipa vodu, propusta vodu i hoće da se padne. To je šteta. Dakle, eto, zdrav vazduh, zdrava voda, jagnjetina zdrava. Jagnjetina zdrava, tačno tako. Ambulantu imamo jedan, pričali ste malo pre, jednom sedmično. Ali evo, savjet, samo da se deci pomogne. Da pokuše da vrate ove mladeže ovdje, ovdje ima kuća dobrih kuća, domaćinskih kuća, ali otišli ljudi, otišli trbuhom za kruhom, kako se vam kaže, rade u Peštanu, rade u Beogradu, u Svetom Savi ima trojica, rade tamo,
dečaka i oženili se, imaju decu. Pa rodice osnovali tam, ovdje nema ništa. Kuća stoji prazna.